Radovi na rekonstrukciji međunarodne pruge od Niša do Dimitrovgrada počeli su krajem 2023. godine podizanjem starih šina kod sela Staničenje. Reč je o obimnom i vrednom poslu u dužini od 86 km, a rok za završetak radova je oko 3,5 godine. Izvođač radova je kompanija Trace. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić tokom obilaska radova na deonici Pirot-Sukovo rekao je da će modernizacija i rekonstrukcija pruge biti završena do 2027. godine. Dugujem ogromnu zahvalnost Evropskoj uniji, Evropskoj komisiji i njihovom predstavništvu u Beogradu, jer su ti ljudi nama doneli izuzetno veliki novac. Ogromnu sumu novca su nam dali da bi naša Srbija bila razvijenija, da bi bila bolje mesto za život i da bismo uspeli da izgradimo prugu koja će da poveže ne samo Niš sa Dimitrovgradom, ne da bude žila kucavica za Belu Palanku, Pirot, Dimitrovgrad, Niš, već da bude od izuzetnog značaja i od presudnog značaja i za Beograd i za celu centralnu Srbiju, jer sa njima gradimo zajedno i Beograd-Niš prugu, gradimo i do Brestovca 23 km od Niša, gradimo i obilaznicu oko Niša. Koliko će to da znači za sam Niš i u sigurnosnom smislu, ali ako hoćete i u poslovnom smislu i u oslobađanju prostora za sve druge aktivnosti koje u Nišu mogu da se provode. Dakle, mi ovo ne bismo mogli da uradimo bez Evropske unije i hoću da to ljudi znaju. Ovaj projekat pokazuje brojne aspekte evropske integracije Srbije koji će doprineti daljem napretku Srbije ka članstvu u Evropskoj uniji, rekao je ovom prilikom ambasador Evropske unije u Srbiji Emmanuel Giofre. Dodaje da je Evropska unija za realizaciju ovog projekta obezbedila 242 miliona evra, od kojih je 108 miliona evra bespovratnih sredstava, dok je ostatak novca iz kredita Evropske investicione banke. Modernizacija pruge podjednako je važna i za privredu i za građane. Ova linija će biti elektrifikovana i opremljena najsavremenijim sistemom, evropskim sistemom za upravljanje železničkim saobraćajem. To će obezbediti bezbedniju i interoperabilniju železničku liniju u skladu sa najvišim evropskim standardima. Tako će ovaj deo Srbije, jugoistočna Srbija, zahvaljujući ovom projektu, privući još više investicija. Znamo da do sada je u ovaj deo Srbije su došle neke od velikih kompanija sa sedištem u Evropskoj uniji, poput Mišlena, velikog proizvođača guma koji je došao u fabriku Tigar Tires u Pirotu. Logistički centar u slobodnoj zoni Pirot zajedno sa železničkom vezom će u budućnosti doneti dodatne koristi za veći kapacitet ove železničke deonice Niš-Dimitrovgrad. Giofre je naglasio da je Evropska unija počela i sa realizacijom programa rasta i reforme za Zapadni Balkan, koji podrazumeva ulaganje od 6 milijardi evra u periodu od 2024. do 2027. godine. Deonica železničke mreže od Niša do Dimitrovgrada na trasi koridora 10 jedina nije bila elektrifikovana. Ova pruga je izgrađena 1886. godine, nije rekonstruisana decenijama, pa su vozovi na pojedinim deonicama išli brzinom do 30 km na sat.